mnogi su htjeli da znaju da li Sane li kaje zbog odluke koju je donijela da ide na kiretažu, a ona sinoć u razgovoru sa Darkom Tanasijevićem objasnila je malo bolje i situaciju, pa kaže: "Ne kajem se, njegovo jučerašnje izlaganje mi je sve reklo. On ja nikada nećemo popričati, ja njega ne mogu da gledam i ne mogu da zamislim da pričam sa njim", govorila je Aneli Darku Tanasijeviću. Također ona je rekla da on se plaši osude naroda i da jednostavno se plaši toga da će narod njega da osudi. Aneli Ahmić uplovila je u vezu sa Janjušem i svi znamo tu priču, otišla na kiretažu, vratila se nazad u suzama, mnogo je patila i sigurno je zaista je bilo jako joj teško. Janjuš je i naravno i iskomentarisao, ali ono što je jako mnogo začudilo mnoge, dok je ona bila na kiretaži, kamere su uhvatile njega u krevetu kako leži, pretpostavlja se da je spavao. Sve u svemu, Aneli kaže da se ne kaje, da njegovo ponašanje koje je imao prilikom izlaganja je njoj apsolutno sve reklo i da oni nikada neće razgovarati, da na njega ne može očima da gleda. Da li to zaista tako ili je sad to samo neki obrambeni mehanizam, to ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo. Nema sumnje da to bila je neka ljubav koja je bila vrijedna komentarisanja, uistinu i jeste, ali da li će se ta ljubav nastaviti, da li će on se opet tajno viđati, kako to obično je bilo i prije u sezonama kada se viđao sa Majom, pa se tajno viđao, pa da niko ne zna, pa se onda to saznalo, da li će to biti ovakva priča ili neće, i to ćemo naravno da propratimo.